Dragi gledoci, dobroveč. Moju večerašnju inspiraciju mislim da uopšte nemam potrebe da predstavim, međutim, pošto svaka emisija treba da ima neku najavu, morat će i ova da ima, te stoga ovde je sa mnom večeras pre svega jedna sjajna žena, veoma talentovana glumica i ovo treće, po meni najvažnije, ne znam Lidija da li je okej što ću to da kažem, ali ja prosto tako vas doživljavam, Lafica. Vi ste za mene Lafica i mnogo vam hvala što ste upravo u ovom trenutku uletili u moj život, jer sam nedavno ostavila neki status na Facebooku kako su Lafice vrsta u izumiranju. Međutim, evo, Lidija je potpuno minirala tu moju teoriju. Hvala što ste večeras ovde sa mnom, znam koliko ste angažovani, koliko ste zauzeti i mnogo vam hvala što ste našli vremena za inspiraciju. Hvala vama što ste me ovako dobro predstavili i što ste mi dali baš taj epitet koji se meni najviše sviđa, to je Lafica. Ja sam ga dala zato što zaista tako osjećam, jer ne znam da li, volio bih, baš sam razmišljajući o emisiji, naravno, jel, uvijek se pripremam za gosta i posvetim mu se i nekako, jel, istražujem, imam neke svoje fore i baš sam, nekako sam osjetila to kod vas, da ste izuzetno, smatram se jako odan i lojalan čovjek, tako mi delujete, lojalan prijatelj, što je vrlo bitno danas, da. I neko ste ko bi uskočio u svakom trenutku, tako vas doživljam. A zašto da. Kažem Lafica? Zato što je Lidija, verovali ili ne, neko sa kim sam se tako lako dogovorila oko emisije, tako fascinantno lako, jer sad ne bi baš da je, postoje neke osobe koje komplikuju, a koje su, jeli, daleko manje poznate od vas, međutim, s vama to nije bio slučaj, mi smo se jako lako i jako slatko dogovorile oko ove emisije i hvala vam na tome. Hvala i vama, ja uvek nekako stavljam na prvo mesto i najbitnije mi je poznanstvo, druženje i prijateljstvo. I mi smo se zaista lako dogovorile, ali lepše od toga, više od toga je to što smo se mi upoznale večeras i što je to za život meni jako bitno i jako značajno. Imati, poznavati još jednog čoveka u pravom smislu te reči. Jeste, slažem se sa vama i malo pre smo u razgovoru pred emisiju razgovarali o tim nekim sinhronicitetima i nije slučajno što ste vi ovde u fenomenalnoj haljini, by the way, Frida Kahlo, da sada ne reklamiramo ove osobe, međutim, fantastične haljine. Na kraju kraja, što ne bismo i reklamirali? Haljina je čija? Da, haljina je ovaj Zaga butik, ja mislim da je ovde negde u Starom gradu, ja ne znam tačno koja je adresa, ali uglavnom sa motivima i likovima, od likove Frida Kahlo, onda Salvador Dali, i ne znam da li je još tako neki, ali uglavnom ljudi koji su obeležili vreme i sve ono što je išlo uz njih i oko njih. Tako da ja sam neko ko voli u stvari nestandardne stvari, neobične, ne po svaku cenu naravno, nego da imaju svoj kvalitet i da kroz taj kvalitet budu različiti od onoga što je svakodnevnica, od onoga što se nameće, od onoga što ljudi zapravo u poslednje vreme i jesu. Da se ne izdvajaju, da budu tako u nekoj grupi, da meni to uvek smetalo. Meni je smetalo uniformisanje, oblačenje, zato što je to tako moderno. Zato što sam ja prosto kroz osobu, kroz oblačenje, kroz frizuru, kroz sve vidim ličnost. I ja smatram da sve to što se ponese, sve što se stavi, pa čak i parfem koji nosite, to je deo ličnosti. I meni to govori o... Međutim, nemam više prilike da upoznajem tako ljude kroz to, dok ih ne upoznam i ovako. Nekako su se mnogo povukli, mnogo se to neko zatišje napravilo, ne znam zašto, ali vreme, tako li dobro, bit će bolje vreme. A baš sam htela da vas pitam, što mislite, zašto je to tako? Zašto sam ja došla do zaključka da su danas Lafice vrsta u izumiranju? Zašto se, ne znam da li ste primetili, recimo konkretno kod te ženske energije koja bi po meni trebalo da bude sestrinska, znači ne treba da saplićemo jedna drugu, absolutno, nego treba tako, da se podržavamo, da se tako volimo, da pomažemo jedna drugu. Znači ovo nije, ne propagiram ja ovde feminizam, da se razumemo, ja sam nekako vrlo voli džentlmenstvo. Naravno, naravno. Međutim, došla sam do tog zaključka da danas, nažalost, žene
sapliću dosta jedna drugu, dosta je tu neke zle krvi, zašto je to tako, što mislite? Ja da li mislim da, slažem se, mislim da osobe koje su imale tu zlu krv u sebi ili koje su koje sad imaju, one su uvek imale. Ja mislim da se ljudi, da vreme ne menja ljude. Ljudi su jednostavno, ako su bili takvi, nisu kroz ceo život takvi. Samo što im je vreme sada dozvolilo da pokažu taj svoj profil možda jače, više, jer okolnosti, čitava situacija, neimaština, nedostatak posla, novca i svega, je prouzrokovalo kod njih da oni i tu svoju stranu pokažu. Jer ako je neko, sad ne volim uopšte ne reći kao dobar, ali ako je neko lafica, ako je celog života bio lafica, on nikad neće prestati to da bude. On će uvek da se daje, to je način njegovog postojanja. Način mog postojanja je to, upravo, da okitim prijateljici Jelku za Novu godinu, jer znam da ona nije okitila, iz nekih razloga nije stigla, pozvonim, ostavim Jelku i vratim se kući. Znači, to je način mog življenja, ja to tako volim, ja se dajem i nikada ne očekujem da se drugi meni daju na taj način. Zato što kad bih očekivala, možda bih se i razočarala. Jer znam koliko mogu da se dajem, onda bih možda merila ljudi manje. Mene ne interesuje. Ja volim da dajem i ja se dobro osjećam u tome. Mm-hmm. Ja samo ne volim da me ljudi izdaju. Sve drugo može, samo da me niko ne izda. I to je, razmišljajući baš o vama, došla sam do zaključka da jednoj osobi sam to u nekom razgovoru, jeli, rekla sam da ćete mi biti gošće i to mi je prosto ako spontano izletalo. Vi volite sebe, ali volite sebe na zdrav način. I to je fantastično. Hedonista ste, da. Ali isto tako i veoma predan radnik. Da. I to je božanstveno. Znate, neko ste ko vidi se na vama da volite život, da uživate u njemu, da volite i sebi i drugima da ugodite. Koji su, da, recimo, neki vaši onako, koja je vaša najveća ekstravagancija, primjer? Kad smo kod hedonizma. Ja volim sve lepo. Znači, uživam u lepoti. Da li je to posuđe, da li je to lepa kašika, ja hoću da me sve lepo okruže, naravno ono što je meni lepo, možda to nekome nije, ali ja uživam u tome, ja tako sređujem svoj prostor. Kod mene ne postoji, dobro, to je za po kući, ne, to je sve, sve mora da bude neki glamur i onda mi se često ovaj kažu, pa šta će ti to, ja kažem, ali vi mene pustite, ja volim, to sam ja i meni je tako dobro. Tako da posvećujem pažnju čak i nekim možda nebitnim, nekim sitnicama na koje neko ne bi obratio pažnju. Mene to ispunjava. Meni ne treba nikakav avion da se spusti da bih ja bila srećna i da bih ja rekla, e, to je to. Ne, meni treba ljubav u vidu muškarca koji će da kaže sudija, nikada ne bih zapalio grad da nije rekla da je hladno. Takav muškarac mi treba. Lepo zvuči. To, i zato što ja strašno verujem u ljubav i meni je ljubav nešto samo, što naravno ljubav smatram uzajamnošću i onda to je jedino pravilno po meni. I znači, to mi treba i treba mi da me spuste da uživam u onome što ja volim. Da ne gledam televiziju ili da je gledam onda kad ja hoću, ne volim nikakvu vrstu nametanja. Apsolutno nikakvu. Znači, kad neko počne da mi nameće, on mi izgubio u sve. Apsolutno. Znači, ne mogu to, jednostavno nisam ja. I šta ću ja nekom takva kao druga neka? Ako me neko upoznao i zavolao kao takvu, onda me takvu i tako ćemo da živimo, ja kao tako, da ti, da mi smo rob za uvijek. Tako je, tako je. To sam ja govorila svoje vremenu, isto ta ukalupljivanja i to je neki pressing kad se vrši, to zaista ili to što postaju navike, to što postaje blazirano, onako. Ne mogu, ja sam skoro nekom rekla, pa kaže, znaš, brak je, ma, mislim, ja sam vrlo otvorena i ja znam da to ne deluje ni malo stimulativno na ove mlade generacije, ali prosto po meni brak ubija ljubav negde. Ili morate da budete u braku veliki umetnici da sačuvate taj muško-ženski odnos. Da. Ja ne želim od bračnog partnera da mi postane brat. Ja brata imam. Da. Niti treba ja njemu da postanem neko ko će da mu kuva svaki dan ručak i da to bude, evo, divno mi je. Ja hoću stalno dešavanja.
Meni stalno mora nešto da se događa. A ne mora to da bude, ne znam kakvih razmera neke. Neka mi neko pokloni cvet kad ga ja ne očekujem, ljubičicu, nego to su dešavanja. Ja stalno verujem i uvek sam u tome da se meni najlepše stvari u životu još uvek nisu desile. I ja ih čekam. Ja ih stalno čekam, te najlepše stvari da bi se desile. Pa zadržali ste dečju radoznalost, što je fantastično. Ali slušam vas i izvinite što sprekidam od leteće mi misle. Kapiram da vas nije lako pratiti, zato što život koji vodite zahteva određenu hrabrost, koju nema baš svaka žena. Vi ga vodite onako prilično hrabro i posetili ste me na Gloriju Steinem koja kaže da mi vremenom postajemo muškarci za koje smo želeli da se udam. Da, odlično. Da bi se tako dobri frajer. Odlično, odlično. To je neka moja observacija. Odlično, ali vidite kako se to podudara sa razgovorom pre neki dan sa jednom mojom koleginicom. Ja kažem, znaš, mi izmaštamo tog muškarca, napravimo ga, posle ga poništimo, prekinemo, sve same za sobom, sve mi to uradimo. To je nešto neverovatno. Ali glumci su inače, mislim, to vi znate da ja vam o tome ne govorim, ali večita deca, bar sam ja, ja nikada neću odrasti, naravno u tom nekom pozitivnom smislu, večita deca, ali sam primetila nešto kod sebe, pa je to čak počelo malo da me zbunjuje ta naivnost. I kažem, Bože, ja sam naivna. Zašto? Zato što samo čisto srce dodiruje drugo srce, kao što kaže otac Tadej. Ja uvijek idem srcem. Ja nikad ne idem i onda ponekad naletim pa vidim, kažem, pa ja sam naivna bila. Onda skoro pročitam, Dučić kaže, naivni ljudi, pravi paralelu između lukavih i naivnih. Za lukave sve i svašta govori, a mislim sve i svašta onako kako on, to književni dobro i medis res može da kaže, a za naivne kaže, pa to su ljudi koji imaju mlado srce čak i u poznim godinama. To su ljudi koji ulepšavaju svet oko sebe i onda ja tu sebe prepoznam. Jer jesam zaista naivna iz tog svog nekog verovanja ljudima, a jesam i osoba koja ulepšava svet oko sebe. Ja ne padam, mislim, moj život nije bio ni malo tako baš ušuškan, iako sam odrasla u jednoj porodici i puno ljubavi i puno pažnje prema deci, meni i moje starije sestri, ali posle me je život naučio da ima i ovakvih i onakvih stvari, razvodi sama sa decom, prezirem izraz samohrana majka, ušto sam se to ježila kad mi neko kaže, uspela sam sve da nekako podignem jednog i drugog sina, sve kroz neku igru, kroz nešto, bit će nam bolje, uopšte se ne sećam teških trenutaka. Da li ja to imam, taj neki, zaboravljam teške te stvari, ne želim da razmišljam, potiskujem sve ono što je loše, automatizmom nekim, ne možda ni svesno, ali sam jednostavno osoba koja se budi, zahvaljujem se na zdravlju i pozdravljam sunce ujutru. Eto, to je moje buđenje svako jutro. Fantastično. To je moje buđenje i ja nemam razloga da budem nezadovoljna. Ne znam zašto su ljudi nezadovoljni ako imaju zdravlje pre svega. To je ogroman kapital. To je nešto što se ne podrazumeva. Znači, mi nešto što se ne podrazumeva pretočimo, a pa to se podrazumeva. I kad izgubimo, onda tek počnemo da kukamo. Ja nisam od tih osoba. Ja svaki dan se zahvaljujem na tome, divno što je sunce, što mogu da hodam, da izađem, da idem ovamo. To nikada nisam bila osoba koja tražila uloge, jurila da radi, da ne. Jednostavno, ja sam napravila svoju neku karijeru, da sam ja sad htela nađu da igram iz romana o Londonu, to su moje neke neostvorene želje sa Mirom Trajilović, pokojnom još na početku moje karijere, ali prosto je, zadovoljna sam svojim životom. I to se vidi na vama, da vam kažem. Vi zračite. Ljudi, Lidija zaista zrači. Stvarno imate tu neku auru. I upravo iz tog razloga moram maksimalno da izvučem iz vas, da čuju ljudi kako da se nose sa raznim stvarima u životu. Mislim da ste odličan primjer za to. Kad se desi ipak te neke životne situacije koje nisu lake, kako, čemu pribegavate? Znate kako, naravno da sam kao i svi drugi ljudi, pogotovo ja sam veliki emotivac, ali nekako vremenom sam naučila da onog trenutka kad napravite prvi korak unapred posle nekog pada, već
sam osetila okolinu koja je prema vama onako ima neku netrpeljivost. Da sam rekla, da li je moguće da ljudi ne vole jake? Da li je moguće da hrabri ne opstaju u ne znam zbog čega? Ali sam se uvek trudila da, prvo, nisam osoba koja se žalila nikada. Jednostavno, nisam videla sebe nikada kao neku paćenicu. Jednostavno, to nije vezano za mene. To je meni, kad god je neko pokušao da mi prevede moj život, rekla sam, pa to nije, mislim, ti to ne vidiš dobro. Ja sam uvek pokušavala da nađem šta je dobro iz svega toga i da izvučem nešto što je, recimo, kad sam se razvela, meni je ta kafa bila drugačija, imala drugačiji miris sledećeg jutra nego prethodnog jutra. Jer kad dođete do istine, uvek mi je bila važna istina, makar je bila i najgora. Znači, neka bude i najgora, neka mi bude i najteže. Kad dođete do istine, već znate rešenje, već krenete ka rešenju. Samo nisam nikada volela da to vreme do istine, dok tražim istinu, to mi je nekako bilo najteže. Najteže mi je bilo da dođem do istine, pogotovo ako je neko neiskren, pa neće da vam kaže, pritom vi nećete da izigravate nikakvog policajca ili ne znam šta, da sad kopate tu po nekim stvarima, ali prosto sam uvek onog trenutka kad shvatim, kad dođem do istine, ja kažem, Bože, idem sa ceo kraj da častim. Iako je loša istina. Znači, nisam čula nešto što meni ide u prilog. Mislim da kad god se krene od istine, se uvek dobije, nikad se ne gubi. Koliko god bilo to teško. Da, opet se vraćam Gloriji Steinem koja kaže istina te u početku, ona ružna reč, a posle te oslobodi. Da, apsolutno. Da, apsolutno. Jako je bitna i važna. Vrlo, vrlo. Ja sam napravila jednu monodramu u periodu kad nisam radila, glumci imaju te tako rade, pa ne rade. Ksenija Zečević. Da. Ja sam Kseniju mnogo volila i družila se sa njom i nju malo ljudi znaju kao poetesu. Fascinantna ličnost. Ona je fascinantna ličnost. Ona je takvu poeziju fantastičnu pisala da je to prosto vizionar je bila. Ta njena poezija. I ja sam nekako htela da ona traje. Divno. Da ona traje i te njene, jer dosta sam radila sa njom, ona je svirala, ja sam govorila tu njenu poeziju i uvek sam bila srećna posle te monodrame, jer nekako sam uvek pravila ponovni susret sa njom koja je bila takva kakva je, neobična, posebna, snažna, jaka, vedra. I velika umetnica. Velika, ogromna umetnica, da. Mnogo sam je volela. Ljudi nisu svesni, ja mislim, koliko je ona umetnica bila. Da, nisu da. Nisu svesni, mislim da se, baš mi je drago što smo pomenuli večeras u emisiji, jer je bila jedna impozantna figura. Apsolutno. Da li tu monodramu još izvodite ili... Ja tu monodramu... Volela bi da je vidim. Ja je uvek izvodim, naravno kad napravim neki dogovor, međutim, mislim da je ona opet za jednu specifičnu publiku, mada, tu su tekstovi Patrijarha Pavla, Vladike Nikolaje, izvorna romska poezija, koja govori da su tri stvari najbitnije u životu, a to je zdravlje, sreće, zdravlje, ljubav i sreća. Što inače moj negde moto u životu, da je meni je to, meni je ljubav najbitnija kao pokretač svega. Ja bez ljubavi ne mogu, kako kaže Hemingway, zaljubljen u ljubav. Mislim, jesi ja sam... zaljubljeni sad, jesmem da... Pa jesam, mislim... I uvek sam zaljubljena, ne sad to da je kao fraza, ja sam zaljubljena, zato što ja možda i ako nije to toliko gobima, ja sam ga napravila da to bude, tako sam ja zaljubljena žena uvek, meni to treba i ja ću to da imam što mi treba, da, apsolutno, ljubav me hrani. Da. I onda sam tu predstavu, kad se ljudi okrenu onako oko svoje ose, onda kažu, pa da, to jeste, nebitne su... Koliko se ljudi potroše vreme na neke potpuno nevažne stvari, na razmišljenja kako će ovo, kako će neke kuće, kako će... Meni je to jako smešno. Pogotovo ljudi kad dođu u neke godine. Da li je moguće da neko sadržaj, suštinu, elementarni život ne shvata? Da je živeti život, da je život svaki trenutak. Ovo sad što mi imamo, to više nećemo ponoviti na ovaj način. Možda ćemo negde u nekim drugim okolnostima i situaciji, ali živeti, ovo je život, svaki trenutak, baš kao što Borges kaže u svojoj pesmi Trenuci. Ljudi to ne znaju da prepoznaju, ljudi, njima prolazi vreme. I meni jako budem tužna kad vidim da ljudi, kako tako svoj život, život nije tek tako dat. Naravno. Kao da spavaju, on se čini. Kao da spavaju, da. Kao da su onako kao zombi, idu, to završavaju, vraćaju se.
pored njih je prošlo milion procvetalih drveta. I pristaju na neke brakove u kojima nisu srećni. A to tek, to mi je tek, da, to je strašno. Žale se, permanentno ostaju u tim brakovima. Da, ne razumem, apsolutno, apsolutno, da. Žale se stalno kako to nisu dobri brakovi, ja se uvijek pitam, a što ste u tim brakovi, tako da meni više niko to i ne govori, zato što zna da će da dobije taj odgovor. I onda ovaj... jednostavno mi se više niko... Imala sam jednu komšinicu koja je stalno govorila, imala je sve. Imala je sve, radila je godinama u Nemačkoj. I svaki dan je govorila, ako ja ću da se obesim na tavanu, ja ću da se obesim. I tako je ona govorila, govorila. I mi smo se srela jedno posle 7 dana. I ja se ovako iznenadim kad sam je videla ispred svog dvorišta. Kaže, što si iznenadila? Pa ja kažem, ti si nisi obesila. A ona kaže, pa znaš što nije u redu? Pa ja ne znam šta nije u redu, što se ja pogrešila tu. Jer ona je stvarno posle 7 dana ona nas uverila da ona hoće. Da. A mislim, obesi se, mislim, ne znam što to znači. Da li trebalo neko sažaljenje da izazove nešto? Nemam da me kažu da si gruba. Pa nemam ja vremena za to, stvarno nemam vremena. Niti za kuknjavu, niti za gubljanje vremena, niti da slušam nečije. Drugo, žene vole, u Srbiji negde žena voli kad je muškarac, sad ne da je udari, ali da je tako malo ljubomoran, da je posesivan, onda me kao voli. Mislim, to su potpuno neke... Kao, danas mi ništa nije rekao, kad sam se vratila, znači prestao da me... Mislim, potpuno neke stvari koje... Umesto da budu srećne, što je tako... Ja to ništa ne razumem, verujte mi. Ja jednostavno... Znači, Lidija, Lisu, zemlji, čude. Da. Vidite, šta vas inspirisalo da uđete u politiku? Sad ću da vam kažem. U politiku sam ušla apsolutno čistog srca. Uvažavajući svaku drugu stranu. Ja prvo nisam neko ko je ostrašćen, ja nisam ostrašćena osoba. Ja imam, na primjer, prijateljicu, najbolju koja je muslimanka, imam Hrvata, prijatelje koliko god hoćete, idem u Zagreb, oni dolaze. Znači, vezujem, pošto sam bila u Srpskoj radikalnoj stranci, pa da se ne generalizujemo. Prvo, ja sam zaista ušla čistog srca, u smislu da svaka, da nacionalizam ništa nije pogrdno. Ako ćemo da uzmemo po reč šta znači nacionalizam, znači voleti svoju zemlju, poštovati, pritom uvažavati tuđu kulturu i svakog drugog. Ja nemam nikakav problem da uđem u džamiju, da izujem cipele, da uđem, da odem u katoličku crkvu, ja idem i u katoličku crkvu i sve. Međutim, politika je, nije za emotivce, nije za ljude čistog srca. To sad posle svega mogu da kažem. Politika je za pokvarene ljude. Politika je za ljude koji imaju mesto žaluca kamenje, mogu da vare i ne znam šta sve. To kad sam osetila, prvo nisam bila stranački poslušnik. Tere su da mi izbace 3 puta iz stranke, jer ja kao ovakva nikada nisam mogla budem stranački poslušnik. Jednostavno sam smatrala da ne može meni neko da govori šta ću ja ovo, da mi neko nameće šta treba da govorim. O ovome, onome, ja sam imala svoje mišljenje, ja sam se družila iz svih stranaka sa ljudima, pila kafu, odlazila kod njih kući, oni dolazili kod mene, to je sve smetalo nekim ljudima koji su smatrali da to nije način da se... Kad sam ja to prepoznala, kad sam to videla, onda sam uzela tu knjižicu koju sam imala, vratila i zahvalila se i rekla doviđenja. Ljudi koji su oko mene bili tu, koji su rekli to nemoj da radiš, nemoj šta ćemo mi bez tebe i tako dalje, ja sam rekla ne možete, na mene ne može da se utiče, mislim mogu da saslušam, ali ne može neko odluku već kad je donesem da izmeni. Svi ti ljudi su posle otišli, prešli ovaj, u današnju ovaj, neku vladajuću. Meni je to mnogo ružno. Ružno, ne zato što su politika je to da se prelazi, ali prosto ovaj, bolje časno vratiti i reći, stati i kazati zbog čega. Imati hrabrosti i reći sve to. Jeste do juče delili i, ove, 100 sa tim ljudima, delili neko vreme, putovanje i sve to, pa onda ste negde u nekoj moralnoj obavezi i da kažete zašto više nećete. Baš tako kako sam vama rekla, zbog čega neću više. Ljudi koji se povlače i odlaze na mala vrata, verovatno su ceo život stvoreni za ta mala vrata. Ima ljudi koji kad se pojave na vratima, oni su dobitnici ulazni, ima koji su gubitnici. Energija, da. Ja sam imala tog mog profesora Milenka Maričića koji uvek govori, ja znam, jednom smo sedeli, pričali, jedan kolega je ušao na vrata i došao i rekao, profesore, dobar dan, kako ste mi rekao, izađi napolje. I sad mi, znajući Milenka Maričića, koji je bio tako, ovaj, znao je da bude čas ovakav, čas onakav, kontradiktoran, prosto onako, uz veliko uvažavanje i poštovanje,
ja sam sad čekala, znala sam da je neki zadatak njemu upućen, da nije on tek tako njemu rekao da se vrati. On ga je vraćao 4 puta, 5. put kad je ušao, rekao, to tebe nikad glumac neće biti. On kaže, zašto? Kaže, slušaj, ti si glumac, kad uđeš na ova vrata, moraš da budeš primećen. Mm. Da te vide ljudi, da zna, da ostaviš neki trag, ne da praviš sad neke gluposti, da bi, ali prosto to da, pripada, to moraš da nosiš sobom. Da. 5 puta te vraćao, nisi to uradio. Od tebe ništa. Ima to nešto. Kažu, energija nas predstavlja zapravo pre nas samih. Naša energija se prvo oseti. Tako je, ono da. Prvo što se oseti. Koja je najveća lekcija koju ste izvukli iz tog perioda u kom ste se bavili politikom? Danas kad bi vas neko pitao, tražim savjet. Najveća lekcija je da se politikom nikada ne treba baviti. Mm-hmm. Ili verujete da ja kad sam izašla iz politike, na mom televizoru na plazmi postoji jedna balerina, divna umetnička slika, ja tu balerinu razdvojim samo kad hoću da gledam film, pitala sam samo ko je predsjednik Amerike, da budem informisana i više od toga me apsolutno ništa ne zanima. Ne gledam televiziju? Ne, ne gledam televiziju, gledam serije neke dobre koje mi se dopadaju, gledam filmove, gledam neke naučne programe, gledam, eto tako, ne gledam zato što mislim da našu televiziju je vrlo teško da gledate, a da nemate osjećaj posle toga da ste izgubili vreme. Mm-hmm. Ja uvek, mislim, otišlo mi je 3 sata na gluposti neke. Zato što prvo od tih, o realitima, mislim, to neću čak ni da spominjem, to nije vredno ni spominjanje. Ali mislim da smo izgubili sve te dobre naše kvalitetne i serije, i filmove, i neke emisije, i zato što pribegavamo nekim niskobudžetnim, brzim kreacijama koje će da zadovolje ili ne da zadovolje, nego da mi nametnemo publici neki pogrešan ukus. Jer mislim da mi treba da vas pitavamo publiku. Apsolutno, mediji imaju ogromnu odgovornost. Apsolutno, veliku odgovornost i mislim da su oni tu katastrofalni. Ja sam završila srednju muzičku školu, ja imam klavir kod kuće, ja po ceo dan sviram. Nekad mi dođe da sviram ceo dan, verujte. Meni je to toliko divno. I divno svirate, slušalo. Pa eto, neko mi kaže, znaš ovde komšiluk, ja kažem, pa znate šta, ako se nekom ne sviđa, neka pusti reality na daske, pa će da, ja ću nekog da vas pitam ovako. Neko će da čuje, neki ide u prirodu, nek ne znam šta. Stvarno je strašno, mislim da smo mi uopšte, glumci vode neke emisije, pevači glume, potpuno je sistem poremeć. Da kažem nešto, zato sam ja na internetu. Imam još pitanje za vas. Šta bi ova Lidija poručila Lidiji iz vremena čuvene, ne mogu da je ne pomenem, Violete Popadić, koja je već legenda i ostaće legenda. Šta bi poručila toj Lidi? Znate, ja se ne bih mnogo tu nešto kapitalno menjala u tom nekom smislu. Ja sam uvek bila, ta popularnost koja mi je došla, popularnost je veoma opasna. Ja sam to shvatila kao, eto, 20 godina, sam imala 21 godinu. Da koliko god vam ta popularnost daje negde, neku snagu, kao vi ste sad, pa vas svi znaju, prepoznaju, toliko može da vas uništi. Apsolutno da vas uništi, pogotovo ako imate 20-21 godinu. Možete toliko da odete od sebe, od svega onoga što imate ljudsko, korisno, divno, toplo u sebi i da postanete jedna bahato jedno stvorenje koje je naviklo da se tako osjeća. Ja ne volim bahate ljude. Ja sam tu popularnost sasvim doživljavala kao deo svog posla. Apsolutno kao deo posla. I dan danas kad mi ljudi, mislim da dići se, to pripada ljudima koji su negde tanki u nekom habitusu svom, neki površni ljudi. Šta znači sad da ja, ako sam ja uvek đubretaru kad ga vidim da nosi đubre, dam kesu sa osmehom, jer to sam ja, ja taj osmeh ne pravim, ja sam takva, izvolite, kažem. Zašto bih ja kao Violeta, kao neko ko je, Bože, sad poseban i ne znam šta, čak me bilo i sramota da priđem, pa ja bih sebe poništila potpuno. Tako da ja ne bih mnogo tu menjala kod sebe, ja sam ostala doslovno ista onako kako sam bila i sa 18 godina, nikad nisam volila diskoteke, jer tu nije moglo da se priča. Ja sam uvijek volila neke te kućne varijante gde može da se sluša neka dobra muzika, blues ili jazz sam volela. Volila neke dobre ljude od kojih imam da čujem dobre stvari.
I prosto bih možda, ne znam šta, ali ne znam šta bih... Sve svemu, od uvek ste bili mudri onda. Pa znate, ne znam koliko. Čast mi jedna koleginica rekla, ja ne znam šta ko pod mudrost podrazumeva, ali znam kad sam htjela da se razvedem, rekli su mi budi mudrija. Ja sam rekla, što znači biti mudar? Pa budi mudra, nemoj da se razvodiš, živiš odlično. Pa sam rekla, jel to znači biti mudar? Pa to je... Brak podrazumeva ljubav, a to ako mislite o novcu, a pa to nije mudrost. Mislim, to je prodavanje sebe za nešto što ja nikada ne bih uradila. Jako mi se dopalo, ovo se htjela još da vam kažem, dopala mi se vaša izjava kada ste nekom prilikom posle neke pozorišne predstave, mislim da je to bilo sigurno iz vremena boljeg života, znači svi ti ljudi koji su vas fascinantno gledali, ti muškarci, mladići, posle predstave su svaki otišli sa svojom devojkom, zagrljeni, vi ste to videli i rekli sebi, aha, znači jedno je pozornica, a drugo je život. I tada ste odlučili da imate svoju porodicu, da, i to je fascinantno. Znate, ja sam sa 21 godinama, ne znam odakle sad to, odakle sam ja imala tu spoznaj, to saznanje o svemu tome, ali recimo moj otac je bio gradski sekretar za obrazovanje i njemu su poslali moj plakat kao Žižikine dinastije, gdje ja sa Gidrom i Markom Lilika, da. I on kad mi je donao taj plakat, normalna reakcija bi glumice negde tek na početku bila, jao, divno, ceo Beograd oblepljen. Ja sam ovako stala, znam i na kom mestu u kući sam stala, znači meni je to tako upečatljivo ostalo, ja sam stala i pogledala i rekla, pa dobro. Dobro, lepo, ali ne treba to ništa sada ti izmešta, zato što sam se uvek negde i pribojavala prevelike neke sreće i nekog, mislila sam da sve mora da ima neku svoju ravnotežu. Uvek sam verovala u tu ravnotežu. A u Beogradskom dramskom pozorištu sam igrala 10 godina, igrali smo tu predstavu Poltrona i sećam se, imala sam neku onako kao malo, da kažemo, lascivnija scena sa Enverom Petrovcijem u krevetu, onda se tu ništa specijalno nije videlo u nekom negližeu, nas dvoje, i znam da je tu publika muška dolazila i vojska i svi su dolazili da gledaju tu predstavu. Ja stalno, posle svake predstave, završi se predstava, ja se presvučem u garderobi, apšminkujem se, izađem ispred pozorišta, i kad već krenu, on je ovako, gledam, stojim i gledam i vidim svako zagrli svoju devojku, svako svoju ženu, otvori vrata od kola, izvoli uđe. Ja sam tad shvatila da je to u stvari realnost. Da je ovo nešto što je njima bilo lepo, eto, videli su Violetu. Jednostavno moram ja da vodim računa, niko vam neće u životu, i to je inače moja deviza, niko vam u životu neće pomoći ako sami sebi ne pomognete. U svakom smislu, ali apsolutno u svakom smislu. Sve to lepo, i deca, naravno, sve to, ali možda nemaju toliko svesti o tome, možda ne znaju, možda, uglavnom, ja uvijek računam na sebe. I tu sam najsigurnija, moram da vam kažem. Pametno. Jel se sećate najboljeg savjeta koji ste dobili? Isto period. Pa da, vaših eminentnih kolega koji, nažalost, piše nema. Jako sam volila Batu Živojinovića, on je bio i ličnost, o glumačkoj veličini neću da pričam, mislim, jer sve što bih rekla bilo bi premalo. Ali on bio jedan veliki čovek, širokih shvatanja, širokog osmeha. Ja inače volim ljude koji su onako od davanja, koji kad daju, to daju, koji kad se smeju, se smeju. Ne volim ništa sitno, malo, onako uštogljeno i nešto gde se ljudi, kako bih rekla, usitnjavaju, gde se, to ne volim. Bata je bio baš takav čovek. I, ne znam, nekako on je uvijek meni govorio, znaš, ako veruješ u to, onda, ja sam nekoliko puta na nekim snimanjima, nisam htjela da se skinem, ne zato što ja mislim da glumica ne treba da se skine, naravno da treba, i naravno da ja ne radim na kasi u C marketu, pa da sad, ali ukoliko to, skidanje ima opravdanja, naravno, onda to nije pornografija, onda to nije skidanje radi skidanja, ali prosto negdje na početku moje karijere su htjeli da me skinu reditelji, da li zato što bi možda gledanost bila povećana tog, meni čak ni to nije bilo bitno da radim uopšte taj film, jer kad sam ja neću da se skinem, ne moram da radim taj film. Ali stvarno ne moram. Nekako sam, i onda mi je on to odobravao, rekao je, dobro razmišljaš, mala, on me uvek tako mala zvao i uvek me on nekako štitio. Ja sam sve filmove uglavnom sa Batom radila.
I toliko je divno, moj to prvi film. To je bila Lutalica, ili tako? Lutalica, da, i Lutalicu i sve neke druge filmove. A prvi film sam radila sa Šijanom, koga inače mnogo volim, Kako sam sistematski uništen od idiota, i moj direktni partner je bio Bata Stojković, ja sam malu ulogu imala, ali s obzirom na moje neiskustvo filmsko i moje uopšte neiskustvo kao glumice, meni je to bilo nešto ogromno. I to sam zapamtila za ceo život. I Batu Stojkovića, i u Šijana, i sve to, volila sam te, da, tu atmosferu, da. I bio je jedan divan reditelj, on je posle bio, mislim, da li je Dinko Tucaković, ja sam sve radila njegove filmove na Fakultetu dramskih umetnosti, Oči Laure Mars, sve sam radila sa njim, koji nažalost više nije sa nama, ali eto ti neki divni, kvalitetni ljudi, koje sam ja volela, kojima sam se mogla da se predam, u pravom smislu reći onako, da pričam sve, da oni meni kažu, da se negde otvorimo, sve manje takvih ljudi. Da. Negde odlaze. Da. Družite li se dosta? Verujte da nisam osoba koja se mnogo druži. Družim se libirano. Da. Zato što opet negde iz toga što poštujem neko svoje vreme, što nemam vremena za bacanje, nemam za gubljanje, nemam vremena više ni da ispravljam ljude, čak ja nikada to nisam ni želela, ali nemam vremena i nemam želje da nekome, ako priča nešto potpuno što je deplasirano, što je, da opominjem ljude, ali ne mogu ni da slušam. Prag tolerancije u tom smislu mi se istanjio i ne mogu da slušam, onda se povučem i imam neke ljude sa kojima se družim i to mi je divno. Ne volim nikakve javno okupljanje u Beogradu, zato što mi je to sve pomalo deluje. Da, redko ste prisutni, da sam primetila. Nikada skoro nisam, da poti fashion weekovi i nešto. Da. Nekako mi uvek tu fali neke prave energije, pravih ljudi. Meni je to sve malo isforsirano, malo namešteno i malo došli smo da se vidimo. Da. I malo sve spolja. Ja nisam čovek od spolja, ja nekako se ne osjećam dobro u svemu tome i izbegavam, čak i premijere izbegavam, jer ne zato što ajde, premijere su opet, pričam pre neko večer sa Cecom Bojković, premijere su takve kakve jesu, pa se skupe ljudi i to je nešto drugo, ali ja sam više volela ono okupljanje u pozorištu, u klubovima, posle predstave. Intimnije, to naše neko, gde se mi prepoznajemo u pogledu, u reči, u onome što smo započeli prekjuče da pričamo, pa smo nastavili sad. Nekako više tu vrstu druženja volim. Ali i toga je sve manje. Pozorište i bifeji su prazni. Da, vi ste bili vrlo zapaženi na premijeri after partije. Da, ja moram da budem zapažena, zato što sam to ja. Apsolutno ste zapaženi, ja sam onako pogledala, wow! Zapravo, meni je žao što se više ne pojavljujete, zato što stvarno imate tu pojavu dive. Tako da mi je žao što se ne pojavi neko tako češće na crvenom tepihu. To sad, jel imate osjećaj da se, sad će možda da se ove stvari neće dopasti nekim ljudima, ali ja sam prosto tako moram da izgovorim, pa to vam je po cenu ne znam čega, da li imate osjećaj da se stalno vrte isti ljudi, da su to otklanjali neki, da... Ja sam malo umorna od toga, znam. Da, apsolutno, ja sam to rekla i stalno taj stav iznosim javno, da postoje klanovi u Beogradu i da stalno jedni isti ljudi. A ti ljudi koji glume, koji se samo premeštaju iz serije u seriju, ne znaju koliko je bitan osjećaj mere za karijeru njihovu. Oni su svuda, oni su na partijima, oni su u serijima, oni su u filmima. Mislim, meni je žao zato što sticam okolnosti, znam dosta i tih mladih glumaca koji nemaju deca prilike da se pokažu, jer prosto nemaju prilike, su zauzeli te pozicije i vreme ne puštaju. Ne, ne puštaju i neće verovatno nikada pustiti. Meni je žao isto tih mladih ljudi, ja stalno govorim o njima, zato što i nisu dobili šansu, neka samo dobiju šansu, lako će oni dalje. A puni su energije, to ste primetili, i volje, i želje, znači da rade, i mene takve stvari iskreno rastužuju. Mislim da smo se kao publika zasitili mnogo nekih lica, da neka lica prosto bi moglo malo da se sada povuku, međutim one su naprosto tu i... Da, i ne možete, ja to govorim, ja mu da. Jugoslovensko dramsko pozorište je do skoro, sad ne znam kako u poslednje vreme, ali najmlađi glumac mi je bio kako se zove, sad sam zaboravila ime, koji ima 46 godina, najmlađi glumac. Bože, da, što potpuno, što znači da ne primaju mlade glumce.
A mladi glumaca je toliko. Da. Ne znam šta se to dogodilo, ne znam taj i to odabir traje, ko pravi, znate, po čemu. To godinama traje, da, to da. Nije stvar godinu, dve, nego zaista ga, ja ću se sada silno zameriti ovaj, nekim, ali prosto tako je. Pa, i da. Ova emisija u kojoj ste večeras je nastala iz neke vrste protesta, zato što sam u jednom trenutku shvatila da bilo šta da otim, su samo kao iz frižidera, ispadaju neke iste face, isti ljudi, ja sam kao Vira doznalog duha i jako volim da čujem neke druge stvari. Da. No, eto, prosto poželao sam da malo se doteknemo te teme recikliranih, znači, da, likova i drago mi je što ovaj delite moje mišljenje. Da, apsolutno. Imate tri psa i da. Veliki ste zaljubljenik u životinje. Yes. Šetati ih devet puta dnevno. Devet puta i svi kućići beogradskih ulica su moji, što znači da ako vidim kuće koje šepa na jednu nogicu, ako vidim kucu da je u nekoj nevolji, znači sve ću da dam. Verujte da sam ja za životinju u stanju, pa ne znam, mislim, ja ne znam, apsolutno da podmetnem sebe. Da podmetnem sebe. On zna kada da se pojavi. Ja ih toliko volim, ja ih osjećam, ja imam tu neku komunikaciju sa evo vidite. Ništa nije namešteno, dragi gledalci. Nemušti jezik. Nemušti jezik, apsolutno. Fantastično. To je to. To je bila ljubav na prvi pogled. Obožavam ih, obožavam. Da, malo pre smo pričali o tome kako ja sam rekla da sam ne znam čija izjava, nažalost morat ću da se prisetim po završetku emisije, da mi životinje puštamo u našu samoć. Znači, one su uvek tu, one su naši verni drugari i prosto nekako deo su nas. Deo nas i delimo život sa njima i ne postoji niko ko bi došao kod mene i kaže, hoćeš molim te da zatvoriš psa tamo, ja se bojim. Ne, ja neću da zatvorim psa. Doviđenja. Ne, neću ga zatvoriti, sigurno može samo taj neko da ode, zato što ja ne mogu, ja nisam čovek koji nekog voli. E pa sad zbog nekog koga površno znam, sad ću da te gurne malo, ne. Da. To je uvek to. Mm-hmm. A sad se vi prilagođavajte, ako možete. Na kraju krajeva to i nevaspitno. Nevaspitno. Onda ćemo ići u kafić ili u restoran. Naravno, to je deo mog života i ja ih obožavam. Ja stvarno mnogo volim. To je potpuno, onako, volim. I ja sve živim. Imali pse. Da, celog života. Imala sam prvog kokera, kad sam bila devojka. To je prvi kupljen pas i sad pre 8 godina Stafford je kupljen. Svi ostali psi koje sam imala su sa ulice. Jer ja ako prođem i vidim, uvek sam deficitan. Ako imam dva psa, onda mi treba i tri, to mi je da mogu baš da izdržim. Sa četiri baš ne bih mogla. Ali kad ostanem na dva, kad mi uginu od starosti, svi su mi od starosti uginuli, onda ja samo izađem na ulicu prvi, ja uopšte ne biram. Jer ako volite životinje, vi volite sve. Da. Ja prvo koga na kontejnera vidim, neki je ružan, neki je šugav, neki kakav god da je. Ja ga uzmem, okupam, sredim, ja uživam u tome. Meni je to najveće zadovoljstvo koje... A inače i to što ih hranim i što odvodim da se kastriraju, da ih... Ma mislim, nepresušna sam energija kad se u životinja. Apsolutno. Da treba na kraj sveta da se za životinje, ja bih išla da se apeluje, da se nešto za njih potpuno sam, jednostavno mislim da su životinje nisu nikada kao ljudi ne mogu biti kalkulanti, oni su tu čistu ljubav daju, oni idu na osjećaj, ja sam čovek koji ide na osjećaj i uvek ide čistog srca, jer tako prepoznam ljude. Jer kad bih ja išla pokvareno, pa još neko pokvareno, nikad ne bih došla do istine ko je kakav. Nego uvek idem otvoreno, znači potpuno otvoreno i ljudi se sami pokažu. Ljudi se tako brzo pokažu sami, da vi sama, da, vrlo brzo, tako da vi samo sedite, slušate, gledate, dođete do zaključka, okrenete se, odete, prevrnete očima, odete i kraj. Nema tu više ni neke priče, ni nekog potrebe da nekog ispravljate, ali ne možete na kraju, koga ćete vi u nekim godinama, ne možete dete od 16 godina, ako niste na vreme počeli da ga vaspitavate, da ga vaspitate, a kamoli odrasle osobe koje... Slušamo se veoma pažljivo i jako mi se dopada što ste, imate tu neku patriarhalnu bazu koja, mislim, svima nama ipak negde potrebna, na kraju nas dve smo, jeli, gotova generacija i odrastali smo u određeno vreme, tako da mislim da je dobro imati tu neku patriarhalnu bazu, opet sa druge strane ste jako otvorenih pogleda, open-minded, znači imate slobodu i to je fantastično, slobodni ste. Da, to je ta nadgradnja koju sam možda
kroz to druženje sa Milenkom Maričićem, sa mnogim ljudima iz sveta umetnosti stekla. Jer ja jesam iz jedne veoma patriarhalne porodice gde mom ocu bilo nejasno šta se radi u Bojanu Stupici do 2 sata ujutro. Mi smo svi išli tadašnji Bojan Stupica, ne znam, sad nisam, u poslednje vreme nisam posećivala, ali tad je znalo se posle predstave idem i sedim u Bojanu Stupici. Uvijek to je bilo čudno šta to do 2-3 sedite tamo. Ali sam ja kroz to druženje sa ljudima, onda, uvek sam pokušavala da rekapituliram i to vaspitanje mojih, kako su mene roditelji vaspitali, gde su oni možda iz prebrige grešili. I to sam htela da osvestim, da ne budem ja tako prema deci. Pa sam onda rekla, ako su oni mene držali po staklenim zvonom, to je tolika prebriga, pa to nije dobro. Onda sam se ja kao neko ko je bio buntovnik od malena, ne buntovnik, nego prosto nisam mogla da delim mišljenja većine, ako je to moralo. Ja sam promenila učiteljicu. Jesi li kao devojčica bili da, onako da. Više mu, ne muškobanjasti pošto ste da, u lepi i slatki, ali onako više u... Da, bila sam više u tom i učiteljicu sam promenila u prvom razredu osnovne škole, pošto mi rekla sam roditeljima da neću više da idem u školu, kao učiteljica meni utiče na zdravlje moje stvarno? I na srce, da, i na sve. Oni su rekli, pa kako nećeš kod nje, pa ne može, ja kažem, pa ima druga učiteljica, ja sam prešla posle kod druge učiteljice. Tako da, znači, nije mi uopšte... Uvek ste terali po svom. Da, uvek sam terala po svom, ne, zato što sam se uvek dobro osjećala kad nešto ispoštujem, što sam stvarno osjećala tako. Nikad to nije bilo nešto površno, ja sam se stvarno kidala negde, zašto je to tako, ja moram da promenim. Tako da, eto i to. I moji roditelji su negde mene znali kao tako, pa su onda bili mi je problem da me puštaju na ekskurzije, jer recimo odemo na Lovćen, pa se ja nešto skršim od ozgo za... Džambas dete, džambas dete, koja je sve morala da vidi, da zna, radoznala, neverovatno, i uvek su mene morali da nekako suzbiju tu moju energiju, a moja sestra koja je dijametralno suprotna od mene, ona i danas se bavi, ona je sudija, potpuno jedna druga priča od mene, ali ja sam negde pokušala da taj svoj svet u kome sam živjela sa roditeljima, ako ste to tako uglađeno bilo fino, džemperić preko ruke, idemo na ručak, idemo, ne znam, na avalu, slikamo se, sve, meni to sve malo bilo onako, malo me ne to negde me gušilo, da i malo me nerviralo, što to mora tako, što moram da nosim baš taj džemperić, zato što tako dama nosi to, moja mama je govorila i tako, mislim. Ona kad me vidi, na primjer, da se nisam obukla po njenom, na sred terazije, ja sam pošla u školu, u drugu Beogradsku sam išla, ona se vraćala iz svoje škole, ona me ovako pogleda, okrene se i nastavi dalje. I kaže, mama, ona kaže, zašto si se tako obukla? I prođe. Wow. Veoma stroga. Da. Veoma stroga žena. I dan danas. Da. I ona živi tu u Jovanovi. Ali to je dobro, zato što mi je postavila te temelje, tu disciplinu. Da. To je super. Ona i dan danas kad ja odem, ona kaže, zašto ti nisu nokti nalakirani? Šta je to? Šta ti se desilo? Ona prosto to, nju da vidite sad u 80 godina. Ona iznosi čuprivo kao što su četiri. Da, apsolutno. Ona ne može da podnese reč zezaš kad neko kaže. Ona kaže, ne, pa to ti ne priliči. To ima za to. Kaže, zafrkavaš. I uopšte je protiv. To je njeno vreme. Sada sam ja. Dobro, ona je dama. Ona je dama. A znate kako? Da sam ja bila taka poput svoje majke, pritom bilo u politici, pritom bilo u mom poslu u kom sam bila, pa znate šta, ne bih baš prošla najbolje, da nisam bila malo i morala sam imam i tu drugu stranu. Ali bilo mi je super kad sam negde pročita, mislim da je u najnovijem Hello, toliko volite slobodu da ne podnosite ni rol kragu. Da. Izjava fenomenalna. Ni rol kragu, da. Fenomenalna. Šta biste poručili onima koji smatraju da treba da promenite frizuru? Šta biste mi rekli? Ja prvo bih pitala odakle im toliko vremena, odakle im toliko želje, odakle im toliko da se bave mnome i mojom kosom i mojom frizurom. Da li je to toliko bitno? Šta je to njima bitno? Ja ne znam, ja stvarno to više ne razumem. Ko će se dobiti na izbranje i ko će Lidija da promijeni frizuru? Ja kad budem rešila, a znate kako je nastala ova kosa ovako? To sam možda negde pričala. Ja znam, ali... Znate da sam šišala skroz na nularicu. Znam i da ste sticama...
profesor Milenko Maričić je za... Da, ali sam bila u 8. razredu osnovne škole kad smo seli da ručamo čuveni ono porodični ručak, uvek supa i supino meso, sve to moralo da bude kod moje majke po redu, divno, da, da. Ali onda moja majka se ovako okrenula u jednom trenutku i kaže, uradi već nešto sa tom kosom. Jer moja kosa je bila tako išla u širinu. Ja sam je pogledala, ostavila kašiku od supe i u prvi frizerski salon otišla i rekla, hoće se do glave da me počešate. I mi kažu, šta je? Kaže, molim se na nulu. I nemojte dalje ništa da pitate. Da, ja sam skroz bila počešća. Baš nularicu? Skroz. E, to ne znam. Da, ja sam skroz bila na nularicu zato što sam, bilo mi više, nerviralo me to njeno pitanje, uradi. Šta sam mogla da uradim? Da stavim rep, njene mašne da spustim i ne znam šta, ne, najbolje se ošišem do glave, onda sam ja sebi odlična. Meni je dobro, ja sam ne znam kako će njoj da bude. Naravno sam našlogirala kad sam došla kući obrijana skroz do glave. I ona je rekla, kako ćeš u školu sutra? Pa ja kažem, ti ne pitaš kako se ja osjećam, nego kako će drugi da me vide. Što me briga kako će drugi? Meni je ovako dobro. Jer sad mogu da sedem da ručam, ona je ostala potpuno konsternirana. Neverovatno. Od tad su meni počele ovoliko lakne. Da, od tad su počuli parfem, to je bilo to vreme. Od tad su počele ovoliko lakne da mi se... Da, ja jesam uvek imala prirodnu kosu, ali ne... ove forme, nije ovog ovako bilo, nego je bilo malo stvarno tako nekako neartikulisana. Evo tad je počelo baš ovako. Eto, od kad se ja podšišem do glava. Predivno mi stoji, to ste vi. Da. Da, to sam ja. Ja stvarno nemam želju. Kažu žene, obično kad imaju problem u braku ili nešto, menjaju frizure, idu pa se farbaju 300 boja. Prvo, ja ne podnosim da sedim kod... Ja bih morala... Pa ste ikad promenili boju kosu? Boju? Da li bih promenila? Da li ste ikad promenila? A nisam. Moja crna je uvek... Ja imala sam jednom susret sa Feretijem, koji šišao Beckhamove i, ne znam, kraljevsku porodicu englesku i sve. I onda sam ga pitala, šta biste vi? Eto, on mi je neko ko je apsolutno kompetentan da mi kaže. Ja sam pitala, šta biste vi promenili? Ispričala celu priču, kako me celog života maltretira grad i cela nacija, kad ću da promenim kosu. I rekla sam, molim vas, recite šta biste vi uradili sa mojom kosom. A on je rekao ovako, moja rođena sestra ima istu kosu kao vi. Ništa. Apsolutno ništa. To je prirodno, to tako treba da pustite. I onda kad mi tako neko počne da me davi, da mi ja samo kažem, Fereti mi je rekao, dobro, ajde vi. Evo sad smo razotkrili misteri. Da. Ostanite takvi, molim vas. Da. Tako divni, nasmedni i volim bi za kraj da mi kažete gde možemo trenutno, da li možemo negde da vas gledamo, koji su vam planovi? Ja igram u predstavi Čekajući ministra, to je u Akademiji 28, da je pisao jedan mladi reditelj koji je završio glumu kod mog velikog prijatelja Envera Petrovcija. On je napisao i to je jedna onako simpatična, da kažem, komedija. Nikakva se tu drama spektakularna ne očekuje, ali se očekuje dobra zabava na toj predstavi. Nešto što me raduje, to je, počela sam seriju, u stvari početkom aprila, počinjem da radim seriju Tri brata. Tu je Screen Media Play, oni su producenti. Tu ću igrati ženu koja je prostitutka i u stvari imala jedno teško odrastanje, odrasla u domu, kao prostitutka dobije dete i to isto, to svoje dete odnosi na stepenice gde su nju ostavili roditelji i posle kroz ceo život počinje da traži to po svog sina koji je već. Tako da je jedna zanimljiva uloga, za mene veliki izazov i eto, ja volim televiziju, meni, ja sam nekako u tom boljem životu naučila i tu tehniku, morate i da znate na tim televizijskim kamerama i da gledate i da se ponašate. Ja volim, nikada nisam na pozorište stavljala na pijedestal, apsolutno ne. Ima u pozorištu čari, dobijete taj aplauz na otvorenoj sceni, ali zato vam iza kamera na televizijskih ili filmskih ljudi koji su za to školovani naprave ovako kad uradite nešto dobro, tako da uvek dobijete aplauz. I ostaje večno. Da. Eto, to su neki planovi, drugi koji su mene videli u tim svojim planovima, inače ja imam običaj da kažem, ja stvarno nikada ništa ne planiram, ja stvarno živim svaki dan, svaki trenutak i ja u tome uživam. I to se vidi, to se zaista vidi. Ja moram da kažem, oči su vam žive, to je prelepo. Hvala vam, ja stvarno se vama zahvaljujem što posle mnogo, mnogo godina, da sad baš ne znam koliko godina, ali... Ovo je jedan potpuno poseban intervju. Hvala. Potpuno drugačiji. Ja sam bila inspirativna zato što ste vi takvi. Jer uvek su ista pitanja. Uvek je sve isto. I ja više stvarno od tog nekog klišeja
Hvala vam, ja zaista vam hvala. Ja sam htjela malo da vas rasklopim. Apsolutno ste to dobro uradili. Hvala puno, Lidija, zaista od srca hvala što ste našli vremena. Znam da vam je danas 4. ili 5. snimanje. Ali ovo je bio odmor. Znate, ja, ovo nije bio umor, ovo je meni zaista bio. Zaista ste mi nahranili dušu, moram tako takođe, da kažem. Takođe. Puno hvala, želim vam mnogo uspeha i ostanite tako divni i zaista moram da kažem našim gledalcima, ovde ću da se ponovim, ali s razlogom, mislim, ovi drugi što govore, Lidija izgleda prosto neverovatno, ali neverovatno je kako je vreme stalo za Lidiju Vukićević. I to je divno. Hvala vam najljepše. Hvala vam mnogo na ovom intervju koji zaista dugo, dugo nisam imala ovako, nisam bila ovako inspirativna i nisam imala ovakav intervju kao sa vama. Vi ste inspiracija noći i uopšte ste inspiracija mnogo više od noći. Hvala vam puno. Hvala vam. Dragi gledalci, ovo je bila Lidija Vukićević. Hvala vam puno na gledanju. Vidimo se u sledećoj inspiraciji.